Kao što smo ove nedelje započeli, u pitanju su ozbiljne radovi na celoj teritoriji grada Subotice, u pitanju su asfalterski poslovi, poslovi niskogradnje, sanacija, rekonstrukcija i izgradnja novih puteva. Dobro je što je ovaj posao dobio konzorcijum Voj put i Komgrad, jer praktično celokupna subotička mehanizacija u širokom pojasu može da nastupi i na taj način obezbedi da u narednih mesec i po dana svi radovi budu završeni. Radi se o 16 projekata, dakle 13 ulica i 3 ozbiljne rasvrstice. Danas smo u Bajmoku, što jeste pokazatelj naše ambicije da ne radimo, ne asfaltiramo, ne saniramo puteve samo u gradu, nego i u okolnim mesnim zajednicama. Danas se radi ulica Baje Pinanina i 3 istarske žrtve. Dužina je 900 plus 400 metara. I ono što je bitno da ove radove sagledamo u kontekstu naše ambicije i namere da Bajmoku živimo. Dakle, ovo treba gledati kao samo deo infrastrukture koje moramo da zanovimo da bi Bajmoku omogućili da se u njemu nešto proizvodi, da se ljudi zapošljavaju. Sa odbornicima, sa Kulicom Klamenićem, sa gospodinom Kukilićem i sa ostalim ljudima koji su odgovorni za ovo mesto, već smo započeli priču i sledeće nedelje ćemo izaći sa konkretnim predlogom kako obezbediti preduslov da se Bajmoku konačno počne da razvijati. Znamo da je situacija Bajmoku teška, da je mali broj ljudi zaposlenih. Bez ovakvih radova, bez u perspektivi prečistača, Bajmok nema šanse da se u njemu zapuni neka ozbiljna industrija. Dakle, ovo treba samo gledati kao nešto što će biti preduslov našeg dalje nastojanja i brige o Bajmoku. Malo se u Bajmoku, ulici Baje Pinanina, ona je dugačka 900 metara i očekujemo da će to sve danas sutra biti završeno. Druga investicija koju radimo u Bajmoku jeste ulica 300 metara, dužine 400 metara. Inače, u toku godine završili smo sanaciju betonskih kolovoza u Bajmoku, a paralelno sa ovim radovima na izgradnji ulice Baje Pinanina i 300 žrtve ide i posao sanacije udarnih rupa na putevima i trenutno su mašine i tehnika u Bajmoku, radi se u Bajmoku, paralelno i taj posao sanacije. Ako ste primetili, konačno imamo izvođača za obeležavanje horizontalne signalizacije i u sklopu toga je juče rađeno obeležavanje pešačkih prelaza u Bajmoku. Trudimo se da izborimo bitku sa vremenom, koliko god na vreme dozvoli, pokušat ćemo da što pre okončamo ove radove koji su na tom planu. Ova investicija je vrednosti 3.900.000 dinara i to je deo onog paketa od 115 miliona koliko košta ukupan projekat revitalizacije, izgradnje saobraćajnica i one prilaze. Puno ljudi, građani Bajmoka pitaju zašto ove dve ulice. Mogu da vam kažem, znači još od prethodnog rukovodstva je pokrenuta ova ideja. Tada je napravljen projekat za ove dve ulice i novo izabrano rukovodstvo se pridržavalo ovih gotovih projekata i u saradnji sa Direkcijom za izgradnju grada smo, mogu da kažem, uspešno na putu realizacije ovih projekata, kao što i vidite, znači, tu na terenu.